Svake godine grad Pirot u budžetu odvaja određena sredstva za potrebe mesnih zajednica. Trenutno imamo 9 miliona na raspolaganju za potrebe mesnih zajednica koje dostavljaju svoje potrebe, da li je to redovno održavanje, da li su to stalni troškovi struja, voda, da li su neke investicije manjeg obima koje mogu oni da odrade u pogledu sređivanja mesnih kancelarija, u pogledu nekih nabavka nekog alata, mašine za sređivanje tih svojih mesnih zajednica. Tu su trimeri, tu je potrebno, ako je potrebno, tu su termopeći, tu su peći za ogrev na čvrsto gorivo i tako. I otprilike to je neka saradnja. Oni dostavljaju svoje potrebe. Mi iz budžeta koji imamo, koji iznosi 9 miliona ove godine, raspoređujemo i odgovaramo njihovim zahtevima tamo gde smo u mogućnosti, tamo gde nismo normalno u dogovoru sa njima, određujemo sredstva koje ćemo da im preusmerimo. Dakle, vaša kancelarija je uvek otvorena za predstavnike mesnih zajednica, ali ono što mene interesuje, vi pretpostavljam da imate zadatak i da odete na teren, da obiđete kako to rade, posebno kada su neki radovi u pitanju ili neke aktivnosti. Pa ovako, ja sam ovu dužnost preuzeo, znači, septembra meseca, bukvalno od 1. septembra, i već sam obišao neke od tih mesnih zajednica. Bili smo u Blatu oko alternativnog puta koji je trenutno završen zbog obustave saobraćaja na magistralnom putu. Juče smo sa kolegom bili, znači, u selu Rsovci, gde smo tražili pogodnu lokaciju za deponiju asfalta, gde ćemo isto da odradimo neke sokake u selu Rsovci, pogotovo prema pećini manastiru. Taj sokak ćemo da rešimo, idemo na teren svakodnevno, bukvalno smo u kontaktu sa ljudima iz svih mesnih zajednica. Kako izgleda taj jedan dan na terenu? Pa, evo, juče smo, na primer, bukvalno išli da tražimo lokaciju, pošto predsednik mesne zajednice nije uspeo da nađe adekvatnu lokaciju, morali smo da idemo, ja i kolega Sreten Savo, da potražimo tu lokaciju i da obezbedimo. Bili smo gore u dogovoru sa ljudima, tražili smo lokaciju gde da deponujemo taj asfalt koji se trenutno vadi sa lokacije Manastir Sveti Ilija, selo Rasovci. Da li tom prilikom kada obilazite sela, meštani iskoriste priliku i da sa vama porazgovaraju i da vam ukažu na neke probleme? Da, apsolutno. Mi smo uvek otvoreni za razgovor, znači meštani uvek mogu da nas pitaju i da nam ukažu na svoje probleme, a mi ćemo da im izađemo u susret u zavisnosti od naših mogućnosti. Da, ali suština ovog razgovora je upravo da je vaša saradnja usko povezana sa mesnim zajednicama. Zbog toga bi trebalo ljude da pozovemo da se aktivnije bave radom svojih mesnih zajednica i da preko mesnih zajednica oni pokušaju da reše probleme. Ovako, svi građani mesnih zajednica mogu putem mesne zajednice i predsednika mesne zajednice da dostave u pisanom obliku sa potpisom predsednika mesne zajednice sve svoje probleme. Mi kao gradska uprava ćemo onda da razmotrimo njihove probleme i tamo gde smo u mogućnosti izaći ćemo im u susret najnormalnije. Da. Čak možemo da izađemo u susret i za neke veće investicije ako postoje sredstva normalno u budžetu. Ono što je činjenica to je da grad Pirot vodi računa o mesnim zajednicama kako u gradu tako i u selima. Apsolutno, o svim mesnim zajednicama vodimo računa. Ima dosta problema, ali trudimo se da sve te probleme prevaziđemo. I na kraju završavamo razgovor u pozitivnom kontekstu da budemo svi angažovani u radu svojih mesnih zajednica, ali moram da vas pitam i to, šta su najčešći problemi u mesnim zajednicama, sa čime se ljudi najviše javljaju? Pa ljudi se javljaju oko atarskih puteva, javljaju se oko uređenja tih mesnih kancelarija, javljaju se oko vodovoda dosta, tu imaju probleme, na primjer, selo Nišor ima problem sa vodovodom. Nadamo se da ćemo u narednom periodu to da rešimo zajedno sa javnim preduzećem za vodovod. Tako da, obično su ti problemi atarski putevi, vodovodi, pošto su to njihovi stari vodovodi seoski, tako da to su obično problemi koji se dešavaju i koji su najčešći.